Od 17. do 23. juna 2024. godine pripadnici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova sprovodiće međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Ova akcija je deo šire kampanje koja se istovremeno sprovodi u 31. evropskoj zemlji članici organizacije Europol. U petak 21. juna biće realizovan takozvani Alcohol and Drugs Marathon, kada će u kontroli saobraćaja neprekidno biti angažovani svi raspoloživi alkometri kao i uređaji za kontrolu prisustva psihoaktivnih supstanci u organizmu. Prema podacima saobraćajne policije Policijske uprave Kruševac, u proteklih 5 mjeseci ove godine iz saobraćaja je isključeno 462 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i 83 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Osim toga, 124 vozača su zatečena da upravljaju vozilom sa više od 1,2 promila alkohola u organizmu. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na građane da, s obzirom na predstojeći veći broj muzičkih festivala na kojima se očekuje prisustvo više desetina hiljada posetilaca, ne upravljaju vozilom ukoliko su konzumirali alkohol ili psihoaktivne supstance. Odgovorno ponašanje svih učesnika u saobraćaju ključno je za očuvanje bezbednosti na putevima.